Mislim da danas ne bih bio živ, da nisam otkrio pisanje i da nisam progovorio, puko bih. Nemilosrdnost realnosti bi me samlela i ne bih znao kako da se odbranim od nje. Ne bih mogao da podnesem toliku količinu tuge i bola koju sam nosio u sebi i svega onoga što se lepilo za mene. Toliko me je u jednom trenutku sve vuklo dole, lomilo, da je pitanje šta bi bilo sa mnom da nisam našao svoj izlaz. Pred očima mi je stalno bila ivica sa koje visim. Malo je falilo. Naravno, nije smisao u pisanju, nego u slobodi da kažeš ono što imaš i da pratiš svoj put koji te oblikuje i čuva, vodi i spašava. A ne da te zacementira za jedno mesto, nego da uvek ideš dalje, tražeći svoj izlaz. Kome je sve u jednom trenutku bilo onemogućeno, zna o čemu pričam. Kao kada te nešto lancima drži i ne da ti mira. Hoćeš, a ne možeš. Kao kada se gušiš i tražiš malo vazduha, a on ti ponestaje. Gušiš se, daviš, skrivaš, a da ni ne znaš tačno od čega. Posle krećeš u oslobađanje kao davljenik kada se konačno domogne kopna i trči, kao da leti i konačno misliš da si se oslobodio, ali nisi. Potrebne su ti godine i godine. Tek sada mogu da kažem na to da liči na nešto, ali taj put, to iskustvo, izbavljenje, plivanje kroz sav taj očaj sa sobom i drugima, to su lekcije koje ne mogu da se kupe ili nauče. To se osjeća, to se živi. Da nije bilo toga, ne bi bilo ni ovakvog mene. Ne smem ni da pomislim kakav bih bio. Da su me ubedili da je za mene neki drugi put, ne ovaj. Da sam se pomirio sa sudbinom, zaćutao, prilagodio, odustao, posustao, pristao na ono što me čekalo, krenuo da pričam ono što svi pričaju, ali ne. Znao sam da nije to to. Da u meni živi vatra koju ne mogu da ugase tek tako. Iako je godinama samotinjala, jedva. Ne dajte da vas uguše. Ne dajte da vas ubiju pojam. Ne dajte da vas zgaze. Tražite svoj način, tražite svoju šansu. Prozor do vaše slobode, gde ćete reći ono što imate i biti sa sobom načisto. Kada prelomite i tu bitku, dobijete. Sa druge i sa drugima je posle lakše. Bar znate da ste se oslobodili i našli način da ukrutite sve te sile koje su vas lomile. Ko drži kormilo broda u svojim rukama, jasno mu je i koliko je teško bilo doći do njega, struje i oluje nikada ne prestaju, ali bar voziš svojim smerom svoj brod i znaš da je to život za koji si se sam izborio, tvoj život, tvoje sve. Dobrodošao u slobodu, nije uvek lepa, ali od svega drugog lepša, što si živeo pre toga i zahvalan si nebesima što si je upoznao, što si tu gde jesi sa njom.